Brand je nastao negde 2017-18. godine, sad ne znam tačno, počeli smo sa prodajom 2019. To je malo trajalo da se ako pričamo o Srbijanki sa reljefom, došli smo na ideju tako što sam ja radio kalupe za čokoladu, radim i dan danas te dizajne i samu proizvodnju kalupa za čokoladu i radio sam za sve naše i strane proizvođače čokolade i dao sam neku ideju da se nešto drugo uradi, a da nije kocka od čokolade sa običnim logom i tako dalje, tako da sam napravio taj projekat Srbijanke, nudio sam drugima da to otkupe, jer se ja nisam bavio time i nisam našao nekog da su previše zainteresovani, sad uvek kažem, ne znam da sam ja bio skup ili nisu videli u tom proizvodu neki uspeh, ja sam odlučio da to sam krenem, počeo sam sa nekim prijateljima koji proizvode čokoladu, prvo su mi oni to radili, sad imam svoju proizvodnju i tako to sve krenulo. Prodavnica jedna, sladoled smo otvorili, druga prodavnica u Beogradu i imamo sad planova za još nešto dalje. Kada pričamo o samoj čokoladi, čemu se ona izdvaja osim po obliku dizajna i specifičnom pakovanju? Ona se izdvaja po kvalitetu, zato što jedini u Srbiji sada radimo od naše čokolade, tako da uvozimo sirovine iz inostranstva i pravimo svoje ukuse. To je uvek neka 36%, ako pričamo o mlečnoj čokoladi, 36% kakao delova, to je meni najviše odgovara, ja najviše volim takvu čokoladu i od toga pa nadalje ide crna čokolada od 53 pa do 70. Razlikuju se u kvalitetu. A punjenja? Punjenja imamo različita, pogotovo sad kad je došla ova Dubai čokolada, sada kreće ta serija tih čokolada, tu je sad ima više punjenja nego što ima čokolade, ali to je sad trend pa tako radimo. Što se tiče Srbijanke, nju imamo sa malinom i sa šljivom. To su neka naša autentična voća i to guramo kroz i praline i ostale proizvode. Ti se već dugi niz baviš u suštini proizvodnjom čokolade, razumeš se u stvari samu čokoladu. Reci mi, po čemu ljudi mogu da prepoznaju pravu kvalitetnu čokoladu? Pa sad zavisi na čega su navikli. Više tu navika ljudi i ukusa koje voli. Neko misli da je dobra čokolada, ona gde osjeti mnogo mleka. Sad mi koji se u stvari mleka u prahu, ono što mi da kažem, profesionalci koji se bavimo time, mi znamo šta je dobra čokolada. Ono što je nama dobro, to prosečnom čoveku nije. I onda nađemo neku sredinu, da to bude, zato sam rekao 36%, a bilo bi dobro da je 40 i preko 40% mlečne čokolade, to bi bilo idealno. Danas čokolada poskupljuje na dnevnom nivou, to sam ja više puta pričao i sad sam da baš dobio mail i ponudu do 15. januara. Znači ja sad treba se odlučim da kupim sirovine za cijelu godinu do 15. januara. Već od 15. januara menja se cena i to niko ne zna koliko. Tako da kvalitet čokolade, što se tiče drugih većih proizvodnja, mislim da će da opada, jer neke nemaju dovoljno jak brend da bi prodavali skupe čokolade. I to će tek da se, ja sam to najavljivao još od prošlog novembra, ali to tek se danas vidi u marketima koliko je čokolada porasla i koliko je skupa. Mi imamo od proizvoda malo sa tim punjenjima, nama su sve čiste čokolade sa lešnikom, sa malinom koja je liofizirana, znači nije punjenje nego liofizirana malina i to je sve puno čokolade i cene su velike. Tako da šta nas očekuje u budućnosti još ne znamo. Znači kvalitet sastojaka ostvario pravo. Kvalitet sastojaka, kako ljudi, ono što je čega se mi držimo u proizvodnji čokolade, kao nekad kako se čokolada pravila pred 100 godina, to su 3 sastojaka i nema više nikakvih dodataka. Sad imate razne neke čokolade koje, ne znam, sastojaka milion kao da bi dobilo neki ukus, mi to ne radimo i ljudi su to prepoznali, pogotovo srednjih godina i stariji koji se sećaju tih starih, na primjer Štarkovi čokolada, kako je to bio ukus, mi na to idemo i toga se držimo i nadam se da ćemo istrajati u tome. Pomenuo se da ste počeli da proizvodite ovu viralnu Dubai čokoladu. Čemu se ona izdvaja toliko? Zašto ona privukla toliko pažnje? To neka kombinacija tekstura ili dobar marketing? Šta bi ti rekao? Pa prvo dobar marketing, to je broj 1, kao i sve. Mi smo bukvalno naterani da to radimo. Znači ja sam se toliko odupirao da radim stvari koje su viralne, jer zato što imam neke svoje proizvode i volim to da promovišem kao što je ta Srbijanka. Ali ljudi su toliko na to navalili da nismo mogli to da izbegnemo. I ja sam onda odlučio, ako već radimo u Dubaji, hoću da imam najbolji Dubaji. Probali smo Dubaji iz Dubajija,
ali oni imaju neke svoje ukuse na koji naši ljudi nisu navikli, kao što je taj tahini i meni je on smetao toj čokoladi. Mi smo to izbacili, tako da mi radimo pistać pastu kadaif. Kadaif je tu samo da krcka ustima, on ne daje nikakav ukus, ali to je zanimljivo ljudima, pogotovo za one snimke kad se lomi, kad se krcka, kad ga pucka, to je zanimljivo i to je i dalo na viralnosti. I naša mlečna čokolada. I mislim da smo pogodili, bukvalno ne možemo, to se ručno sve radi i stvarno ne možemo, radi se na zakazivanje, ne možemo da postignemo da napravimo. Znači toliko se dobro Toliko prodaje. se dobro prodaje. Ovde sarađuješ i sa nekim manjim destilerijama i vinarijama i ovde u Pazovi. Kako ti biraš sa kojim brendovima ćeš da sarađuješ, da se uklapaju u neku filozofiju tvojeg? Što se tiče pića, Da. pa ovo što imamo ovde u vinoteku, to sam na nagovor druga napravio i on vodi računa o tome. Ja nisam neki iskusan u alkoholima, ne znam o tome mnogo, ali on zna i onda se ja sa njim savjetujem i po dogovoru radimo samo ono što se nama sviđa, to može da uđe kod nas u prodaju, a zna se koji su to. A to su male vinarije iz Srbije, ja sam to i zbog poklon paketa koje mi radimo, uvek traže neko piće. Pazovu smo malo navikli na kvalitetnije vina i rakije, to je bilo malo teže, ti znaš, ti si odavde, svi prave vino i rakiju, a to baš nije neki kvalitet. Tako da već ovde radimo 3 godine i ljudi kod nas kupuju i upoznali su se sa dobrim vinima i sad znaju šta su dobre vine. Uglavnom su to srpska vinarije, manje vinarije iz Srbije. U ponudi imaš još neke raznorazne slatkiše, između ostalog mislim da su i iranski u pitanju. Kako si došao na ideju da baš njih umestiš u ponudu? To mi je dao partner iz proizvodnje čokolade, rekao mi je da ima jedan Iranac koji je zainteresovan samo za saradnje, da bi bilo dobro da ubacim te proizvode. Ja nisam nešto bio zainteresovan, ali otišao sam kod njega i bio sam oduševljen, uopšte nisam znao, zatekao sam se u neznanju kakva je Iran država i kako oni mogu šta da proizvedu. To je sve jako kvalitetno, ja sam bio oduševljen, a nije skupo, ništa nije skupo. I mi smo počeli sa tim nekim ratlucima i alvom, što je meni malo bilo smešno, sad ja znam da su to da je alva nekad su jeli ljudi, ja ne znam da se to, znaš, to je tako počelo da se prodaje lepo, da evo više za ovu godinu i nemamo. Prodali smo, sad mora novi uvoz da se radi i moramo da čekamo nekoliko meseci, ta poznata njihova koton alva s pistaćima. Oni isto imaju sve sa pistaćima, njima je to glavno. I ubacio sam to, pistać, lešnik, šta ti ja znam, sve njihovo i to se jako dobro pokazalo što se tiče kvaliteta i ljudi se vraćaju da kupe, što je najbitnije. Znači dobar. Imaju neke svoje premaze za nešto što mi nismo navikli, ali ljudi kupuju. Urme, sve živo od urmi, šta ti ja znam, pasta od urma, džem od urmi, siru pod urmi, da, sve živo, sa urmom i pistaćima, to je glavno. Snimaš TikTok, već koliko jednu godinu dana, rekao. Tačno godinu dana. Koliko je TikTok tebi pomogao da razviješ malo više brenda, dođeš do nekih drugih? Pa jeste, iako ja na TikToku najmanje pričam o svom brendu. Nisam još stigao do toga, ali tu su neki, komentarišemo neke strane proizvode, upoznajem ljude sa kvalitetom, učim da čitaju sastav i da znaju šta konzumiraju, da bi mogao da predstavim šta je moja čokolada, da ne bi moju čokoladu poredili sa nekim industrijama koje ne mogu da se porede. A ne mogu baš to direktno da kažem, znate, ja sam kvalitetniji i bolji od ne znam koga, a oni za tu čokoladu znaju ceo život. Tako da hoću da tako ljude upoznam sa tim, pa da onda krenem sa nekim našim proizvodima koje mi radimo i pripremamo. Videla sam da ima svakakvih komentara, ali da li si dobio neku kvalitetnu povratnu informaciju da ti je pomogla da dobiješ neku ideju? Mene ljudi sve više zovu i traže, nekad sam ja tražio posao gde ću nešto da prodam, a sada više se time ne bavim jer ljudi sami dolaze i kupuju od mene, a ja mislim da je zaslužan za sve to ti moji videi. Iako, kažem, ne pričam o svojim proizvodima. Mislim da je to ljudima u posvesti da oni to vide, čuju i da im ostane, i mislim da je jako dobar brend napravljen, Srbijanka, samo ime i proizvod i kvalitet, i to je krenulo samo od sebe. Tako da mislim da idem ka dobrom putu, samo da izdržim, malo mi je to i naporno to snimanje i oduzima mi dosta vremena. Ali mislim da treba iskoristiti društvene mreže jer su nam bukvalno besplatne za reklamu, a to svi gledaju.
Reci mi, da li si primetio neku razliku u interesovanju kupaca u Pazovi, koje je jako malo mesto i znamo oboje koliko je teško da ovde nešto opstane kao autentičan brend. Da li postoji neka razlika u kupcima, u njihovim interesovanjima? To je malo duža tema, jer nije baš tako svi mislimo. Pazova je mesto koje uopšte nije tako kako pričaju. Pazova je bogato mesto, ali problem kod ljudi u Pazovi je to što nemaju ponude. I nisu imali ponude. Imali su do sada pijacu i moju prodavnicu. I da to porede, a to ne može da se poredi. I onda su dobili neke premium proizvode koji su možda na prvi pogled skupi, ali oni kada uđu u kvalitet i to šta dobiju, kakvu uslugu, to uopšte nije skupo. Oni su to prepoznali. Pazova za sada mnogo bolje radi od Beograda, ali u Beogradu smo tek počeli, tek danas je mesec dana, u stvari sutra će biti mesec dana. I tamo lepo radi, ljudi lepo reaguju zato što su navikli na slične neke stvari, ali nema velike razlike, znate, i ovde u Pazovi imamo svoje kupce i tamo dobijamo svoje kupce koji ne pitaju ništa i uzimaju šta im treba. Tako da je u pitanju sve brend i pozicija. Opet kad si u Beogradu, ti si u gradu koji ima 2 miliona ljudi, ali ti si najviše ćeš kupaca dobiti iz tog dela gde ti je radnja. I ovde u Pazovi mogu da dođu iz Banovaca, iz Inđije, to je isto udaljenost kao meni je lokalno Dorćolu i neko dođe sa Novog Beograda. To je isto udaljenost. Tako da Pazova, ne treba ljudi koji nešto ne uspeju u Pazovi da krive Pazovu, nego treba sebe da krive. Znači, mi smo sve dali ovde da ovde u stvari Pazovi proradi ovaj lokal da radi, da Pazova dobije dobri kvalitetni proizvod. Znači, do nas je. Da. Kakva je budućnost za brend? Da li planiraš nešto veće, nešto van granica Srbije? Ja bih to jako voleo. Ja sam imao neku ponudu za Sloveniju. Mi pravimo sad tu franšizu, znači da radimo sa ljudima koji su raspoloženi iz inostranstva da otvaraju naš brend uz neke ugovore i naše proizvode, da rade sve isto i mislimo da je to jako zanimljivo. Sad bih ja volao to da se proširi na neke u regionu, iako nam je ime to Srbijanka koji misle da će da smeta, ali mislim da je to jako zanimljivo. Eto, ko bude imao hrabrosti može da me pozove i da pričamo o franšizi. Da, imamo shop preko koje gradimo, koji sad preokupira što se tiče ovih praznika, pa smo, kažemo da nam je sajt u izradi još uvek, malo smo ga zaustavili, stvarno nemamo vremena, pa ćemo raditi na njemu, pustit ćemo ga do krajem januara. I ja se nalazim na jedno 50 lokacija vinoteka u Beogradu, Novom Sadu i Subotici. Znači ukupno 50 objekata, gde su najviše Srbijanke velike i Srbijanke table, ove 110 grama nove. A na naše dve lokacije u Pazovi i na Dorćolu imaju sve naše proizvode, više od 100 artikala.